Kamion natovaren naukom parkiran je juče u centru Beograda. Koliko se zna, za sada nije prekršio ni jedan naučni zakon. Da li je saobraćajni propis, to ćemo videti, iako mu to sigurno niko neće zameriti, jer je stigao da populariše nauku. Tanja, kako? Evo nas ovde i u kamionu. I ovo je samo deo laboratorije. Ovo iza mene je infracrvena kamera koja meri toplotu svih onih koji se nalaze ovde u prostoriji, ali više o tome reći će nam Branimir Atković. Dobro jutro. Evo, sad ćete vi nama da ispričate. Evo, najprije nešto o ovoj kameri, samo kratko koju smo predstavili. Šta kad dođu mališani, šta, kako ćete da im objasnite šta ona radi? Dobro jutro. Ova kamera može našim mališanima da pokaže koliko su se smrzli. Duše, ovi dani nisu toliko hladni, tako da će ona pokazivati ipak nekako crvenkaste, a ne baš plave noseve. Što je boja tamnija, to je temperatura niža. Ona svetla tačka je sijalica koja je najtoplija, naša lica su malo toplija, ona su žučkasta, a plavo je sve ono što je hladnije. Inače, ova izložba ne predstavlja samo, ne bi vezana samo za taj infracrveni deo spektra koji predstavlja toplotu, već za čitav elektromagnetni spektar i za onu vidljivu svetlost, ali za ovu manje vidljivu koju golim okom ne možemo da vidimo, kao što je ultraljubičasta svetlost ili X zračenje, pa sve do nekih radiotalasa na početku spektra. Ovo je otvoreno za posetioce svih uzrasta. Šta sve još može ovde da se vidi, da se čuje, da se nauči? Organizovane školske posete dolaze tokom dana i oni mogu da nauče nešto o talasnoj prirodi svetlosti i o talasanju svetlosti, kako smo mi nazvali tu radionicu, mogu da naprave neke zanimljive uređaje kojima mogu kući da provere kvalitet sijalica, recimo u svom stanu, dok ovi stariji mogu da pogledaju izložbu i u popodnevnim satima da čuju zanimljiva predavanja koja su opet vezana za svetlost, jer svi nalazimo na kraju Međunarodne godine svetlosti. Rečeno je da je, juče ste, jel tako, otvorili, koliko će trajati, od kada do kada je otvoreno ovde? Izložba je otvorena samo 3 dana, dakle još danas i sutra, otvorena je od 10 ujutru do 20 časova uveče. Rekli smo da je putujuća laboratorija, to znači da ćete posetiti neke gradove u Srbiji? Da, naučni kamion je naša putujuća laboratorija, počeo je ove godine na Adi Ciganli jednim programom koji je trajao tokom leta, zatim je eksperimentalno bio prvi put van Beograda u Šapcu. Sljedeće godine planiramo nekih 7 ili 8 posjeta kamiona, a sama izložba Spektri je takođe putujuća izložba, nevezana za kamion. Ona je već posjetila Obrenovac, Valjevo i Šabac i sljedeće godine će posjetiti 10 do 12 gradova u Srbiji. Koliko je kamion dugačak, a koliko kvadrata? Kamion ima 120 kvadrata na 2 nivoa, dakle po 60 kvadrata na nivou. Dugačak je kao i standardni kamioni kod nas, nekih 18 metara. Dobro, ostaje nam samo da pozovemo mališane, odnosno da dođu, jel tako, da se igraju i da kroz igru nešto i nauče. Da, i one male mališane, ali i one velike mališane koji su u duši još uvek male. Hvala vam na razgovornim informacijama, toliko za ovo javljanje iz naučnog kamiona, iz dela laboratorije samo ovog kamiona. Dušice. Hvala, Tanja, još jednom. Viber ili Viber? Viber.